Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i sa vama ću pričati o mom školovanju s obzirom na to da je to je generalno pitanje koje najčešće dobijam, šta ću dalje, šta radim sada i tako dalje. Tako da krenut ću od početka, skroz neka opuštena priča s obzirom na to da znam da sam već milion puta pričala o tome, ali opet kažem dobijam i dalje pitanje na tu temu, tako da ću sada na sve odgovoriti. Uglavnom, za sve one koji ne znaju, završila sam internacionalnu školu kod nas, prešla sam u Milano, završila sam fakultet 3 godine, trajao grafički dizajn i vizualna komunikacija i sada sam u Beogradu. Zašto ne idem na master, gdje sam trebala da idem i tako dalje, sada ću o tome pričati. Samo sekund da zatvorim prozor, pošto kao i uvijek pojave sam neki majstori nepoznani. Evo ovako, kao što znate, ovo mi je bila završna godina, tako da sam u februaru se vratila pre cijele ove epizode korona i tako dalje, diplomirala sam na kraju online, tako je moralo, još uvijek nemam ni diplomu, nije mi još uvijek stigla ili ću otići po nju kad sve bude u nekoj, da kažem, normali. Uglavnom, sve stvari koje su vezane za faks i tako, to sam znala 6 mjeseci minimum pre nego što bih negdje otišla. Recimo za fakultet sam se prijavila u decembru kada sam bila 4. godina, znači 6 mjeseci pre nego što sam uopšte završila srednju školu. Isto tako sam se za master prijavila prošle godine, isto u decembru, prošla milion nekih testova, šta je bilo, išla sam tamo da vidim šta kako i tako dalje. Neću konkretno pričati o gradu i gde sam trebala da idem, zato što još uvijek ne znam da li ću otići, ne sada, definitivno ne ove godine, međutim 2021. U septembru. S obzirom na situaciju, pomerila sam taj kao intake umjesto 2020 na 2021. Međutim, ne znam u kojem će me smjeru prosto odvesti put, jer godinu dana uopšte nije malo. I ja sam primljena na master i dalje stoji, iako sam srećna i stvar je u tome što master kao takav nema veze sa dizajnom. Ima minimalno, ali je više fokusiran, pa da kažemo, na biznis. Nije ni biznis, ali nešto između. Mislim, vidjet ćete o tome ako budem tamo otišla, a ako definitivno odlučim to neću raditi, onda ću pričati o tome o čemu se uopšte radi. Uglavnom, bila sam super uzbuđena, idem na master i tako dalje, međutim, kako je krenula cijela ova situacija, nisam želela da upadnem ponovo u neki haos koji će traje još minimum godinu i po dana, u smislu da negde imam stan sa svim mojim stvarima, da ne mogu da se vratim kući i tako dalje, zato što smo svi svesni da ne znamo šta će se dogoditi na jesen. Kad kažem jesen, to je otprilike za 2 nedelje. Tako da idem ove godine na master, već bih sad morala da se pakujem, da krećem, da se selim i tako dalje. A iskreno malo sam se izaželjela toga da vidim kako izgleda živeti kod kuće u Beogradu, kako god, kada sam prosto svesna tog života. Jer da budem iskreni, ja sam samo 3 godine živjela van negde, ali to su te godine gde sam ja kao formirana ličnost, gde sam ja svesna kako šta izgleda, gde prvi put shvatam da neke stvari treba da radim sama i tako dalje. Tako da mi je sad super i ovaj period da prosto uporedim kako šta izgleda. Iako ja sebe opet vidim da ću živjeti ovde, mogu uvek preko, ali opet kažem nisam imala nikada tu želju da negde ostanem. Super mi je da radim, da malo isprobam svašta nešto. Smatram da je iskustvo koje sam dobila u Milanu nešto što ne bih mogla da dobijem bilo gdje drugde, tačnije da ne bih mogla da dobijem da sam ostala kod kuće, eto. Tako da za sve koji mi pitaju šta dalje, zašto ostaješ, zašto ne ideš i tako to, mislim da će mi super biti ove godine da prosto odlučim šta želim, zato što radim na toliko stvari već jako dugo, a ni na šta nisam mogla u potpunosti se fokusiram jer nisam tu. I mnogo je drugačije kada vi nekoga zaposlite ili kada se dogovorite sa nekim jednu stvar, a niste tu da prosto proverite te stvari i opet 10 puta je lakše kada sam ja ovde i kada sve to mogu, da kažemo, i sama da uradim, jer sam ja tip osobe koji smatra da kad ja nešto radim, ja ću dati 110% sebe, a opet kada to radi neko drugi ili radi za vas, neće se potruditi onoliko koliko bi se potrudili vi ili prosto neće biti isto u svakom slučaju. Tako da što se tiče mojih nekih planova, jeste da ću definitivno biti tu, znači u Beogradu sam, živim ovde sa mamom, tatom i Dunjom, iskreno mnogo mi je lepo jer znam da su ova neke godine koje sad živim ovako, ceo život ću kasnije živjeti sama, tačnije imaću svoju porodicu i tako dalje, tako da iskreno cenim ceo ovaj period koji imam, da li je to godina, 2, 3, ko zna, ne znam gde će me opet kažem put navesti. Svašta se još pojavilo kao neke opcije za master koje su bliže i to, ali nekako smatram da ako ga radim, radit ću onaj master koji ja želim, tamo gde ja želim. Ne želim da upisujem ništa ovde, ne želim da sad nešto radim na silu, čisto da bih dobila neku diplomu, a prosto to ne želim ili mi nije neophodno i tako dalje, jer na kraju dana, i to želim svima da kažem, jer negde društvo nas forsira ili da odmah krenemo da radimo, ili odmah 52 mastera da uradim i tako dalje. Smatram da mi treba malo vremena da radim na nekim stvarima koje mene zanimaju,
da se posvetim i, eto da kažem, online svetu, nečim čime se bavim, iskreno sada već jako dugo, osim se prastaro, ali da. Konačno neke stvari za koje nisam imala vremena, jer nije baš lako raditi na nečemu, a da niste tu. Nebitno da li je čak i neki događaj na koji želim da idem sa svojim prijateljima, nisam tu, ne mogu da dođem, ne mogu da radim neku saradnju koju bih volila sa kompanijom koju volim ili tako nešto. Tako da sada sam tu, narednih godinu dana, tako da i sam kontent će sigurno biti drugačiji. Plan mi je da putujem ukoliko to korona, virusi, granice, šta sve ne bude dozvoljavalo. Ne nešto sad preterano, čisto iz mog hira, već zbog toga što smatram da moj sadržaj na mom kanalu, na mom Instagramu je mnogo, makar za mene, nekako zabavniji. Nije mi toliko zabavno da svaki dan pričam o različitoj maskari, o različitoj hrani, o ne znam ja čemu. Više volim da nekdo uzdišem iz sebe, da neka nova iskustva prosto dobijem na tim putovanjima i da o tome i pričam. Ali kako bude išlo vreme, vidjet ćemo. Iskreno da budem, da ovoga nije bilo, ne bih ni dobila taj moment kao nekog, da kažemo, odmora. Prosto sam malo kod kuće, da malo odmorim od svega, glavu od tog pa relativno brzog života gde vi neke stvari uopšte ne uspete da razumete kao šta ste sve uradili u danu, koliko ste puta odleteli, preleteli, videli, upoznali ljudi i tako dalje. Tako da trudim se u svemu da gledam sve super pozitivno, ali pošto je ovaj video o školovanju, ono što vas još zanima jeste vezano za papire, kako šta i tako to. Uglavnom, ja sam 3 godine bila na studentskoj vizi, svake godine se to vadi, taj permeso, obnavlja i tako to. Sad nisam ništa obnavljala jer nisam tamo, nije mi ni plan da živim u Italiji, makar ne odmah. Ja sam neko ko, ako se pojavi neka prilika da živim, to mi je želja Pariz, možda čak i Amsterdam malo, možda malo London, Milano. Tako neke opcije ako se budu pojavljivale tokom života u smislu posla ili nečega, što da ne, na neki određeni period mi je super. Da li sebe tamo zamišljam sa 35 godina, decom, mužem i tako dalje? Ne, ali prosto ako sam nešto u životu naučila, to je nikad ne reci nikad, tako da zato mi je glupo nekada sedim i da snijem neki ovako update, kada ja apsolutno nemam pojma šta će se dogoditi. Eto, da ste mi pitali pre 6 meseci, ja bih rekla, ja ću biti u septembru tamo i tamo, studirat ću, tačnije ići ću na master kako god, ali eto, stvari su se promenile i trudim se i gledam da nekako uživam u tim stvarima, jer opet kažem, s razlogom mi se to tako pogodilo. Mnogo sam iskreno srećna što sam završila fakultet, da nisam sad u tom periodu da ne mogu da dolazim kod kuće, pošto koliko sam shvatila trenutno makar, ko putuje u Italiju može da putuje sa njihovim papirima, ali recimo meni ne može niko da dođe. Onda svaki put kada idem iskreno 52 merenja temperature, testova, šta sve ne, malo je sve to previše komplikovano i onda ako nemate neku preku potrebu, stvarno nema ni razloga za tim. Želela sam da snimam neko iskustvo, s obzirom na to da se svi vraćaju u škole, na fakultete i tako dalje. Mislim, vidjet ćemo da li se vraćamo ili sve online, ali u svakom slučaju znam da to uvek ljudi vole da gledaju, neka zanimljiva iskustva, story time videi i tako to. Međutim, moj mozak i škola su sada toliko negde daleko, još uvijek mi je leto u glavi, da ne znam ni koju bih zanimljivu priču mogla da vam ispričam. Snimala sam video kako sam diplomirala, kako sam sve to završila. Generalno, moje neko mišljenje je da fakultet vam pruža odlično iskustvo, odlično znanje, zavisi kako ćete to naravno kasnije iskoristiti. Da li smatram da je neophodno i da su svi za to, ne smatram, jer postoje neki poslovi koji prosto, evo ja dan danas, da znate čime se sve bavim, stvari koje niti sam učila na fakultetu, niti u bilo kojoj drugoj školi bi me uopšte to naučili, prosto stvari iskustva. Stvar je toga da neke stvari morate 50, ne znam zašto sam zapela za 52 puta, ali nebitno, da radite 15 puta da skapirate kako stvari funkcionišu. Jedna devojka me pitala da li je čudno vratiti se iz kao tog života kada živite sami u život sa porodicom. Iskreno nije uopšte toliko čudno, jako mi to i nedostajalo jer sam realno otišla previše rano da živim sama i nije mi sad ni bila želja kao da dođem u Beograd, pa ja sad da se selim u neki novi stan, pa ne znam ja šta. Nekako nemam želju te vrste, niti mi ko pritiska sad kao ne možeš da se vraćaš kasno ili ne možeš ne znam ja šta, ili ješći šta ti mi kažemo i tako dalje. Nikakve probleme te vrste da bih imala neku želju da se igde selim. Volim tu gde sam, što se mene tiče, ovo mi je najlakši život, jer prosto toliko nekih obaveza koje sam imala kad sam živala sama, sada nemam. I ovde skroz iskreno pričam sa vama, ja sad mogu da vam kažem, jao preteško je, jao meni se jede ovo, nešto drugo je, ne ljudi,
prosto mnogo je lakše kada živite s roditeljima, makar meni. I ovde sam tako navikla i prija mi, eto, i prosto kada dođe neko vreme ja ću se preseliti negde sama i tako dalje. Imam 22 godine, volim da kažem i dalje da imam 18-19, međutim te godine su prošle, bukvalno dok sam trepnula. I iskreno, ogromno se vidi razlika u odnosu na mene sada i mene pre 3 godine, zato što sam mnogo stvari naučila. Mnogo stvari ću tek da naučim i to se onako i vidi i da se opustim, tačnije opustila sam se nenormalno. I toliko stvari upoznala ljudi, dobila neko iskustvo koje, eto, opet kažem, nikad ne bih drugačije dobila. Izašla do maksimuma iz neke moje komfortne zone, ali sada je došlo vreme da radim na nekim projektima. Ne znam ni da li to kao odmah da spominjem, ali reći ću u ovom videu pa ko je izdržao do ovde, eto, saznaće. Radim već dugo na svom brendu. E sad, šta, kako, koliko, kada, ne zavisi sve to od mene, jer radim sa dosta drugih ljudi, prosto zavisi od svega živog, znate kakva je situacija kod nas, tako da to je nešto što, pa već jedno, otprilike 2-3 godine to stoji, pa razne ideje, pa šta kako, pa sastanci, pa ovo pa ono, ali tek sada sam tu da konačno mogu na to da se fokusiram, iskreno se nadam da će vam se jako svideti, svakako da ćete to i podržati, ali o tom potom kako sve bude išlo, neću ništa napred da pričam, snimat ću poseban video o tome. Sad mi je neka ideja, pričala sam u prethodnom videu da vam snimam neki September vlog, šta god, ne znam kako to da nazovem, uglavnom snimam svaki dan u septembru, snimat ću mi behind the scenes kako ide sve to kada od početka pravite neki svoj biznis, tako da mnogo mi je drago zato što to su neke stvari koje, opet kažem, ne bih mogla da radim da sam na masteru i opet bih morala pomerim za godinu dana i zbog toga mi je drago što sam dobila ovo vreme da se fokusiram na neke stvari koje toliko dugo želim i eto, neću puno da pričam o tome, stvarno rekla sam neću, dok se to konačno ne završi, da ne bude da se to odugovlači do ko zna kada. Tako da, eto, što se tiče samog školovanja i nekih vaših pitanja jeste kako sam otišla u Italiju i tako dalje, zaista toliko puta sam snimala, ostavit ću vam u opisu linkove nekih videa vezanih za to kako sam išla, gde sam se prijavljivala. Sada dosta fakulteta prima da idete online. Isto tako da, želela sam da kažem, opcija za moj master je bila da idem i online, tačnije da idem najnormalnije na fakultet, dobijem normalno skroz diplomu, ali zbog situacije koja jeste da imam predavanja online, da li preko Zooma, Google Meetsa ili čega god. Međutim, smatram lično, znači ja, da master meni najviše služi kao neki networking, tačnije da upoznam ljude, da imam različite sastanke sa firmama, da dobijem neko novo iskustvo, non stop taj fakultet organizuje svake nedelje te kao workshops gde je konekcija sa nekom kompanijom, zajedno radite sa njima na nekim prosto njihovim kampanjama ili šta god da oni rade. I nekako ne želim da upišem taj master, čisto je to da bih ga upisala, da bih imala diplomu, što je opet sasvim okej, ali ja nekako bih želela da ako to radim da sutradan imam neke uspomene na to, a ne uspomene, ja sedela kod kuće u sobi i bila na Zoomu 6 meseci, godinu dana i kao završila. Nekako žao mi je što, jako mi iskreno žao što mi se tako završio fakultet, da nismo imali ništa tog tipa, ali eto, šta da se radi, prosto tako se desilo, nikome nije bilo lako ove godine, tako da od svih problema najmanje ta stvar što sam ja imala diplomiranje online, neki ljudi nisu mogli uopšte ni da diplomiraju, tako da u tom smislu se ne želim, jako mi je drago što je sve prošlo tako kako jeste i jeste mi žao i samim tim, zbog toga ne želim da ponovo prolazim kroz sve to. Posebno što, ako znate onaj moj video koji sam snimala, gde bukvalno nisam znala da li ću otići u Milano, da sam se rasplakala 52 puta, ponovo. Tad sam bila toliko izgubljena, dok sada već znam nekako u kom smjeru idem, šta želim da radim. Dosta nekih stvari koje mi se javljaju, koje nisu vezane za taj, da kažemo, život influencera, youtubera, ima da postavim i tiktoker i tako dalje, već i za grafički dizajn, što mi je super da, ako imam vremena u toku meseca, prosto posvetim neki deo i tome, s obzirom da je to ono što sam studirala, ali eto, školovanje kao takvo apsolutno podržavam i smatram da svako ko želi i ima priliku da ide na fakultet, to bi trebao da uradi i opet smatram da je tu želja da upišete nešto što vi želite, volite, nešto što će vam sutra koristiti. Opet svako ima drugačiji život, bira šta želi i eto, moje školovanje konkretno se ne završava ovde. Možda je za sad to, ali eto imamo godinu dana da negdje pronađem sebe, da snimam ceo moj proces, zapravo ulaska u taj neki odrasli život, jer jedno je biti student, a drugo je sad kad me pitaju kao čime se baviš, ok, bavim se ja društvenim mrežama, ali ja sam uvijek pored toga bila kao ja sam i student, jer je kao ok.
A ja sad, kad treba da objasnim čime se ja bavim, rekao ljudi, rekao bolje da vam ne objašnjavam, apsolutno, ali eto, ne znam ko će biti zvanje, možda će biti čak lakše da ja upišem taj Master septembra, vidjet ćemo, prosto neću ništa napred da pričam, ovo je neki update video da vama kažem da i kako se osjećam i da podelim tu neku svoju pozitivnu energiju, jer je sada zaista imam. Sada, iako smo i dalje u sred, da li je epidemija, pandemija, šta god, da li ćemo ponovo biti zaključeni od oktobra, novembra, ne zna se ništa. Trudim se da iz svih tih stvari nekako izvučem i pozitivnu stranu, koliko god je to moguće. Tako da, nadam se da vam se sviđa ovaj video. Ako imate neka pitanja vezana za školovanje, znaš šta nisam odgovorila ranije, ostavite mi u komentarima videa. Zaista, kad god izbacim video, prvih dan, 2, 3, čitam komentare, odgovaram na njih, tako da odgovorit ću na sve što ste pitali. To bi bilo to, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, ako želite da se družimo u septembru svaki dan, pišite mi i hajde da smislimo to neko ime, kako će se to zvati, znači ne može da bude vlogmas kao što je u decembru, nego nešto kao septembar i vlog, neka kombinacija. Uglavnom, to je bilo to, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svideo i vidimo se za koji dan sa novim videom. Ćao ljudi! I got this picture in my closet.